Nama Zavod za javno zdravlje svakog utorka, negdje do 12 sati, dostavlja obaveštenje o kategoriji epidemiološke situacije. Tako da za prošlu nedelju, za ovu nedelju smo dobili da su sve opštine i naš grad Pirot u crvenoj zoni, pri čemu je različit rizik. Recimo, Bela Palanka je sa najvećim stepenom rizika za prenos infekcije, verovatno je zato je kod njih i menjen model nastave, dok smo mi u crvenoj zoni, ali sa većim rizikom. I sad hoću da pojasnim situaciju od prošle nedelje, kada je gradonačelnik izneo predlog štaba za vanredne situacije grada Pirota, gde smo mi predložili, obzirom da smo ušli u crvenu zonu, da promenimo model nastave, pa je tu bio predlog da učenici osnovnih škola idu po drugom, odnosno kombinovanom modelu, a učenici srednjih škola po trećem modelu, što znači online nastavu. Međutim, mi taj predlog šaljemo, znači, školskoj upravi Niš, školska uprava Niš timu za praćanje, četvrtkom oni se sastaju, razmatraju situaciju i onda u petak šalju konačnu odluku o modelu nastave za narednu nedelju. I što smo mi imali? Mi smo imali situaciju da smo rekli da ćemo predložiti taj model, međutim, mi predlažemo uglavnom na osnovu epidemiološke situacije u opštoj populaciji. Tim za praćenje, on dobija svakodnevna podatka, ono od utorka do četvrtka, praktično do petka, dobije podatke iz škola. Kakav je procenat obolele dece u pojedinim školama, u razredima, kakav je procenat obolevanja između nastavnika, koliko je grupa moralo da pređe na online nastavu ukoliko se pojavi 2 ili 3 slučajeva korone. Oni sve to prate, sažimaju i ovaj naš predlog i zato je odluka bila ovakva. Ipak se pokazalo da je transmisija, odnosno intenzitet širenja virusa u opštoj populaciji veći nego kod dece, a onda se takođe i pokazalo, neke škole su od 1. septembra u Srbiji radile po online modelu, znači po trećem modelu, i nije to nešto posebno uticalo na epidemiološku situaciju. Zato je odluka tima ovakva. Znači, za ubuduće, štab za vanredne situacije šalje svoje predloge na osnovu kategorije epidemiološke situacije koju dobijamo od Zavoda za javno zdravlje, a odluka tima je konačna do petka u 12 sati, znači roditelji će znati po kom modelu nastave će njihova deca pohađati nastavu naredne nedelje. Moguće su i tu promene u toku nedelje, direktori škola prate situaciju, to se stalno signalizira, ali znači odluka tima je ipak nešto što je relevantno. Tako da ne bude zabune, kao prošle nedelje, najavili smo nešto novo, to je samo naš predlog bio, znači, jer drugačiji su nam kriterijumi.